padali ste na tu stranu. Sada ćete probati suprotno, znači iskoračit ćete jednom nogom, a onda ćete da postavite ruke kao da hoćete da padnete preko druge strane, što i treba da uradite. Znači, odavde iskoračite, postavite, znači kako bih ovako postavio ruke, ovo ovako i ovo ovako i glavu ovamo. Sada ruke postavljam ovako, ovako i glava tamo. Pri čemu kad budem padao u vazduhu, moram da promijenim noge. I dođemo do ove pozicije u drugu formu trupa. Znači još jednom. Iskoračite. Stanete kontra. Pa i bolje. Ovako. Ovako. Hajde. Bez druge ruke, znači koristit ću samo jednu ruku. Okrenete se ovako, na jednu stranu i onda ovako. Da ne koristite ovaj deo ruke, znači stavit ćete ruke ovako i treba padnete sa ove strane, znači na lakat ili sa ove strane. Nemojte da zabodete lakat u pod, da ne biste iščašili sebi ramen. Znači odavde ovako. Bez korištenja ruku, znači odavde, ovako. Znači dočekujete se na ove delove iza rame. Ajde, ajde.